Ja sam Borka. Kod mene je najbolji med na Pazaru. Pošto mrkva? Po 10 kuna, super vam je mrkva, gospođa. Dođite, vidi, nemate što manje. Ajde, dajte mi pol kile balzana. Ma uzmi sve bolje. Evo 48. A daj sve to, nek uzme to puno koliko. To koliko? Ma daj mu i to, to. Ne mogu nositi, ne mogu. Ne mogu stvarno, ne možeš. Najbolje jabuke za Bratvicu. Najbolje jabuke imamo, najbolje. I limune i mandarine. Naranče i limune. Ajde, uzmi jabuka po 5 kuna. Hoćeš kupiti? A, čega? Jabuka po 5 kuna.